Centar za bezbednost Razvojnog centra Srbije bio je suorganizator 9. međunarodnog foruma Bezbednost za budućnost, koji je uspešno održan 29. i 30. septembra u hotelu M u Beogradu, okupivši učesnike iz 8 zemalja. Forum je posetilo preko 250 učesnika, uključujući predstavnike Ministarstva odbrane, Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva prosvete, kao i predstavnike relevantnih institucija, ustanova i organizacija iz naše zemlje. U ime Razvojnog centra Srbije forum je svečano otvorio predsjednik Centra za bezbednost Dalibor Trifunović. Centralna tema ovogodišnjeg skupa odnosila se na globalni uticaj ratova, odnosno ukrajinsko-ruskog sukoba, ističe potpukovnik dr. Nenad Komazec. Ove godine smo razvijali ceo događaj na ono što se zove globalni uticaj ratova sukoba, vođeni problemima nastalim usled ukrajinsko-ruskog sukoba ili rusko-ukrajinskog, kako god hoćemo. Recimo, u državi Srbije smo upelo drvo zbog toga, svi se pitamo zašto, jer to su te implikacije, imaju. Profesor Forca je to odlično nama objasnio na geostrateškom nivou. Kada bi sad ušli u dubinu po svim oblastima šta se tu sve desilo, saznali bi konkretne stvari zašto se to dešava. To su teme bezbednosti i tehnologije. U osam oblasti smo upisali ove godine tu tematiku foruma, pokušavajući da obuhvatimo sve. Ono što sam ja naveo u mom pozadnom govoru i ono što pokušavamo da damo zamajac su zapravo vojne nauke, odbrana i bezbednost. To su zapravo značajna stvar. A ja ću se pozvati na ono što je rekao profesor Forca. I dalje je država centrični aspekt bezbednosti, glavni aspekt bezbednosti. Bez države ne može se ostvariti bezbednost, ni taj pojedinac, ni društvo, ni država, ni niko drugi. Dakle, u tih osam oblasti je sve grupisano, tehnologija je prateća u svim aspektima, u svim tematskim oblastima. Zapravo smo danas svedoci da tehnologija opredeljuje u nekim momentima. Razvijanje svesti o značaju bezbednosti, unapređivanje i podizanje nivoa bezbednosti je na prvom mestu, jer kada je ona ugrožena, sve ostalo pada u drugi plan, poručuje dr. Komazec. Ovaj događaj je organizovan i bit će u budućnosti organizovan sa aspektom širenja znanja iz oblasti bezbednosti. Mi tu apostrofiramo i upravljanje krizama, krize su oko nas, krize su tu, mi primećujemo i ne primećujemo, ali recimo u državi Srbiji kriza je stalna naša života. Poruka za sve je da se uključe u rast foruma, ne samo ovog foruma, da oni koji to dalje rade, da njih ne zapostavimo, doprinose razvoju svesti i kulture bezbednosti, i kod svih bezbednost mora biti na prvom mestu. Slažem se ja s različnim teorijama da je važno ovo ili ono, ali ako nismo bezbedni, sve drugo je u datom momentu u drugom planu. Bavite se bezbednošću, bezbednost je procesnog karaktera, non stop se mora razvijati, ne može se primenjivati, tražiti ili koristiti kad zatreba, tada i kasnije. Bezbednost u obrazovnim ustanovama je tema koja je takođe izazvala ogromno interesovanje učesnika foruma, među kojima je bio veliki broj prosvetnih radnika iz Rasinskog okruga. Predavanje je pokrilo 5 ključnih oblasti: smanjenje rizika od katastrofa, zaštita lica i imovine, bezbednost i zdravlje na radu, zaštita od požara i opasnost od oružja u obrazovnim ustanovama. Prisutni su nakon predavanja dobili sertifikate o stečenom znanju za bezbedan rad u obrazovnim ustanovama. Međunarodna naučno-stručna konferencija bezbednosti, krizni menadžment, teorija i praksa predstavlja naučno-stručnu platformu za razmenu, razvoj i unapređivanje znanja sa ciljem da se objedine znanje iz svih oblasti bezbednosti i upravljanja krizama, ponudi rešenja problema i stručnjake iz različitih oblasti. U 2 dana foruma organizovana je i panel diskusija "Rad u sektoru bezbednosti, izazov za mušku i žensku populaciju", radionica "Menadžer bezbednosti u savremenom poslovnom okruženju", okrugli sto "Zaštita podataka o ličnosti", predstavljanje naučnih radova, izložba kapaciteta, uređaja i opreme. Na konferenciji se saopštavaju radovi sa novim rezultatima istraživanja. Veoma značajan aspekt rada konferencije jeste izlaganje radova nastalih na osnovu realnih problema u praksi. Najveća prednost konferencije jeste objedinjavanje na jednom mestu izlaganja problema, neposredno iznošenje mišljenja naučnika i stručnjaka i uključivanje organa vlasti u raspravu. Na ovaj način problem se postavlja u stvarnu dimenziju, a informaciju o problemu dobijaju sve zainteresovane strane.